poznaju, ja sam Đorđe Blagojević, profesor na Mašinskom fakultetu u Beogradu na katedri za vojno mašinstvo. Sad ćete, kažete šta neki tu glupi mašinac ima da priča o politici, istoriji i takvim stvarima. Pa, ja sam u svemu ovome neka vrsta amatera. Amateri su vrlo često, bar u mojoj oblasti, se pokazali mnogo pametnijim od profesionalaca. Jer tamo negde, ako se setimo onih demona Heraklitovih, jedan od tih demona je bio demon tradicije. Da podsjetim oni koji se ne sećaju, to su bili demoni koji ispričavaju saznanje. Znači, jedan od njih su prethodna pogrešna saznanja. To je to što je Heraklit nazvao demon tradicije. Znači, kad jednom se nešto u mladosti nauči pogrešno, više ga nikada nećete naučiti kako treba. Ili, kako reče kolega profesor Čavoški za neke svoje kolege, koji tako se nalupaše raznih gluposti, kaže, to su ljudi koji su mnogo učili, pa su preučili. Znate, kad preučite, onda to postaje u stvari suprotnost naučenom. Pa tako, eto, ja ću vam reći nešto što je moje mišljenje lično, na osnovu nekih stvari koje sam pročitao, razgovora s nekim ljudima, pa i nekom proučavanju istorije, mnogo putovanja, imao sam tu sreću da obiđem pola sveta, da upoznam razne zemlje, razne narode i na kraju krajeva da shvatim gde pripadam. I suština onoga o čemu ću vam govoriti, to je baš to, gde mi Srbi pripadamo. Tamo negde pre 600, 700, 800 pa i 1000 godina mi smo znali gde pripadamo. Danas već ne znamo. Već nekih skoro 200 godina od kad smo se oslobodili od Turaka, nama se manipuliše. Manipuliše nam se i iz polja i iznutra. Naravno, podstaknuto s polja, nekad to ljudi rade svesno, kako se to popularno kaže, kao strani plaćenici. Ja se zgražavam da upotrebim taj izraz, jer to jesu mnogi u ovoj zemlji. Ali mnogi ljudi to radi nehotično. Su tako i neki naši velikani nas videli kao deo zapadne kulture i civilizacije. Mi, hvala Bogu, toj civilizaciji ne pripadamo. I ja se time ponosim. Neki naši velikani, više ne mogu da setim po sve, ali nekoliko njih, su čak Srbiju nazivali istokom na zapadu, a zapadom na istoku. Istok na zapadu možemo, a budemo li zapad na istoku nikako. Pa da vas podsjetim šta je ta zapadna civilizacija. Ona je naslonjena delimično na Rimsko carstvo, delimično i na neku helensku kulturu. Ali to je sve samo jedna oblanda. To je jedna civilizacija koja je počela sa inkvizicijom, nastavila krstaškim ratovima, genocidom u Konstantinopolisu, genocidom na Bliskom istoku, genocidom nad američkim indijancima na jugu, još gore na severu Amerike. Pa onda dolaze razni genocidi manjeg razmera po Africi, pa konačno dolaze genocidi u Drugom svetskom ratu, pa evo i sada gledamo genocide po celom svetu. Znači, jedna civilizacija, ne bi upotrebio reč kultura, jer to sa kulturom nema nikakve veze, ali jedna civilizacija koja je sklona zlu. Ja neću da kažem da su ti ljudi genetski zli. Ima mnogo prijatelja na zapadu koji su divni ljudi. Jednostavno, postoji neka teorija Cvićeva o uticaju geografije na mentalitet. Pa verovatno je to posljedica toga. Jer mi genetski sa zapadnoevropskim narodima imamo mnogo više veze nego što imamo sa nekim istokom, čak i bliskim, a pogotovo dalekim istokom.
ali po mentalitetu, verujte mi, bliži smo Kinezima i Japancima, koliko god oni bili različiti, druga rasa i sve, nego narodima Zapadne Evrope. Jednostavno, mi mislimo na drugi način. Nisam dovoljno stručan da objasnim kompletno zbog čega je to tako. Ali, nažalost, to jeste tako. I mi smo od tog Zapada videli samo zlo i zlo i zlo. Bilo je nekih kratkih perioda, kada su neke zapadne zemlje nama bile čak i pravi saveznici. Ali to je bilo samo i isključivo zbog njihovog trenutnog interesa. Onog trenutka kad se interes promenio, oni su postajali neprijatelji. Naš veliki saveznik, pod znacima navoda, u 2 svetska rata, Velika Britanija, odnosno Ujedinjeno kraljevstvo, menjala ime kako su se granice smanjivale. Nadam se da će se smanjiti do 0. Taj naš veliki saveznik u tom Prvom svetskom ratu, gde nam je zvanično bio saveznik, imao je kao jedan od svojih ratnih ciljeva, ne mogu da se setim pod kojim brojem, koga zanima može da nađe. To je objavila profesorka Smilja Avramov. Ona ima i dokument fotokopiran iz engleske obaveštajne službe u kome jasno pišu ratni ciljevi. Jedan od ciljeva je doslovce uništenje Kraljevine Srbije ili njeno smanjenje na najmanju moguću meru. Dakle, to nam je bio saveznik u Prvom svetskom ratu. Kakvog smo saveznika imali, odlično smo prošli. Ta britanska kraljevina, odnosno nekada carevina, kako beše Viktorija, kraljica Britanije, carica Indije. Njihova carstva su uvijek bila tuđe zemlje, naravno. To Ujedinjeno kraljevstvo od trenutka oslobađanja Srbije radi na njenom uništenju. Svakog trenutka, uvek i na svaki način bili su protiv nas. I kad mi danas neki naši, nazovi političari, pričaju o nekom savezništvu i prijateljstvu sa Engleskom, Francuskom i sličnim zemljama, ja se stvarno ježim. Skoro, kad je počelo bombardovanje Libije, bio sam sa jednim društvom, ima tu i prisutnih iz tog društva, kad su nam zabranili demonstracije, pa smo otišli da, eto, na neki način pustimo višak energije, da oskrnavimo spomenik Francuskoj. Bio je to jedan lep trenutak. Taj spomenik je jedna od najvećih grešaka srpskog naroda koja pokazuje u stvari našu naivnost. Koliko smo mi naivni i koliko nam malo treba da nekog iskreno zavolimo. Mi imamo neku neodoljivu potrebu da budemo voljeni. I kad čovjek ima neodoljivu potrebu za nečim, onda on to uobrazi. Tako smo mi uobrazili da nas vole Francuzi, da nas vole Englezi, da nas vole Amerikanci, svi živi. A naravno, na tome se radilo i ozbiljno. U zapadnim zemljama, koje su u suštini kolonijalne sile, sve koliko ih ima, oni praktično svoju egzistenciju zasnivaju na tuđim resursima, jer su svoje davno istrošili. Izuzimam Sjedinjene Američke Države, koje su velika zemlja sa relativno malo stanovnika i još uvek je dosta bogata zemlja. Ali one svoje prirodne resurse ljubomorno čuvaju, koriste tuđi. Što se tiče Evrope, to je praktično jalova zemlja. Sve je potrošeno što su imali i oni bez injekcija sa strane, znači svojih kolonija, ne mogu da prežive. Dakle, pošto su to kolonijalne sile, cela njihova politika je bazirana na tome kako se uglaviti negde na neku bogatu teritoriju, bogato nečim. Hranom, plodnom zemljom, rudnim bogatstvima, energetskim resursima, bilo čime, radnom snagom. Kako se uglaviti u tu zemlju i držati je pod svojim ropstvom. Nekada se to činilo sirovom silom, danas se čini mnogo sofisticiranijim sredstvima i to je mnogo teže takvog ropstva se osloboditi. Jer tu se postaje voljni rob. Voljni rob jer čovjek veruje da nije rob. Kad je to
ropstvo ostvareno silom, onda čovjek zna šta je. Ovo je jedna paralela koja će možda ovako da vam deluje kao glupost, ali ako razmislite, baš i nije tako glupo. Uporedimo stanje današnjeg radnika u Americi. Kad kažem radnika, mislim na sve radnike, ne samo na fizičke radnike, nego i na intelektualce, čak i više od njih. I crnih robova u vreme ropstva. Crni robovi su radili od jutra do mraka. Srećom, zimi dan kratko traje. Pa sunce kasno izlazi, a rano zalazi. Pa su ti crni robovi, koji su zaista živjeli u jednim neljudskim uslovima, uopšte ne mislim to da negiram, oni su ipak imali toliko slobodnog vremena, toliko dokolice, da su mogli da stvore jedan muzički pravac koji se zove džez. Šta današnji američki radnik može da stvori? Koliko on ima slobodno vremena za bilo kakvu dokolicu? Ceo sistem je genijalno smišljen da mu se oduzme slobodno vreme, čak i ono koje ima. Elem, čovek radi u jednom kraju grada, a živi u drugom, možda i u drugom gradu. U prosjeku, kažu, treba mu 2 sata vremena da dođe na posao. Radi se fino od 10 do 6, znači on u 8 sati mora da krene od kuće. Znači u 7 je ustao, doručkovo, okupao se, došao na posao, znači u najboljem slučaju 6 sati kreće kući, stiže kući u 8 sati. Obično, pošto ne može pristojno da se živi od osnovne plate, obično se radi malo još i prekovremeno, pa to bude i duže. Ali dobro, došao je kući u 8, mrtav umoran od 2 sata vožnje, stani kreni, prethodnog radnog dana, večerao je i srušio se u krevet pred televizor, 1 sat vremena ispiranja mozga, o najboljim od svih mogućih svetova u kome živi i sani. Dolazi subota, pošto je cijele nedelje bio praktično na poslu i spavao, on ima vremena toliko da prozuji kroz grad, kupi sve što mu treba od kućnih potrepština za celu sledeću nedelju i opet se mrtav umoran sruši pred taj prokleti televizor. Onda dolazi nedelja, treba oprati auto, treba počišati živu ogradu, jer ako to ne uradi plaćaju se ogromne kazne, i možda ima vremena i da pogleda neki film na televiziji. Možda čak i da ode do grada. Koliko vremena, koliko dokolice ima taj čovek da može nešto aktivno da stvara? Verujte mi, manje nego onaj crni rob. Očigledno, stvarnost američke kulture danas pokazuje da je to tačno. Jednostavno, sistem je napravljen tako da vam ne da vremena da mislite, da analizirate u kakvom sistemu živite i kako vam je. A stalno vas bombarduju informacijom da živite divno, da ste slobodni, da imate sva ljudska prava na ovom svetu, a nemate pravo ni na slobodno vreme. Da ne govorimo o nekim sofisticiranijim pravima, jel? Objašnjavaju vam da živite u najboljem od svih mogućih svetova. Taj izraz mi se jako sviđa, jer govori sve, a ne znači ništa. Koji su to mogući svetovi? I zašto je taj svet najbolji od svih mogućih svetova? Da li su oni probali neki drugi svet? Pa jesu. Imali su neki bolji svet. Koliko pre 30-40 godina? Ja sam zadnji put bio u Americi pre nekih 12 godina, 13 godina, neposredno pred bombardovanje. Pre toga sam bio 81. pre toga 76. Video sam 3 ipak dosta različite Amerike. I ta prva 76. godine me je užasno razočarala u odnosu na ono što sam je očekivao. Otprilike, ono što sam zamišljao da bi trebalo da vidim u SSSR-u, tom crvenom zlu, pa 90% toga sam vidio u Americi. Od onih prokletih skraćenica, koje samo oni znaju šta im znači, sve je označeno sa neka 3-4 slova, pa sad vi mislite šta ona znači. Ekonomija u svakom pogledu, pa i u pogledu utrošenog broja slova. Dakle, ta Amerika je ipak bila jedna divna zemlja u odnosu na onu koju sam vidio 81. A ta 81. i ona 98. godine sam bio posljednji put.
ta 98. godine je bila pakao u odnosu na onu iz 81. Znači, to je nekih 17 godina razlike. Neverovatna promjena. Neverovatna promjena, zemlja u kojoj se na svakom koraku osjećate strah. Strah koji lebdi u vazduhu. Ne strah onaj koji je bio možda 20 godina pre toga, jao šta će biti ako dođe u Rusiji. Ne, ovo je bio strah onaj od koga je nemoguće odbraniti se. Strah od sutra. Jednostavno, taj strah je toliko prisutan svugde oko vas, da ja, iako nisam neki telepata, ja primam te mentalne signale, hteo, ne hteo. Za tih 15 dana koliko sam bio tamo, izmorio me taj stalni osjećaj jedne teskobe, koja zrači svugde oko mene. A bio sam u divnom društvu, bio sam u društvu svojih bivših studenta koji su tamo bili ko na magistarskim, ko na doktorskim studijama. Zamislite, odete u neki grad Feniks, u sred pustinje i imate za večeru sarmu. To je stvarno jedno veliko zadovoljstvo. A onda šta sam sve od tih ljudi čuo, mislim, to je mračno. Kakvi su bili pritisci na njih da pričaju čime se njihov profesor bavi, gde je to bio, šta je radio, pokazivali neke slike iz satelita libijske pustinje, da li su tamo bili. Kaže, zemlja slobode. Sve o svakome mora da se zna. Oni su valjda jedva dočekali da je ode. Ne, zato što me ne vole, oni mene vole, to su moja deca. Jednostavno, bili su u neprijatnom položaju zato što sam ja svratio kod njih. A kakve sam ja susret imao, bolje da vam ne pričam. Bolje da vam ne pričam, jer meni je nuđeno da neke svoje prijatelji i kolege, između ostalih i svoga kuma, prodam za 5.000 dolara. To ne bi bilo prvi put. Toliko je skup jedan srpski profesor. To me je stvarno pogodilo. Mislim, ne bi nikoga, ni neprijatelja prodao većem neprijatelju, a ne prijatelja ili kolegu. Ni za kakve pare. Ali 5.000 dolara ponuditi nekome koji u to vreme bio u velikim poslovima sa stranim zemljama i zarađivo velike pare, da se ne lažemo, ja sam tada dobro zarađivo. To je bilo ono zlo, crveno vreme u doba Miloševića, kada su neki ljudi mnogo loše živeli, neki su krali pa su dobro živeli, a neki su pošteno radili, snašli se i uspevali da zarade nešto. Danas je to nemoguće. Danas što god zaradite, oteće vam. Oteće vam. Ili ako nećete da date, znači šta slede ode glava. Živimo u jednom mafijaškom društvu, nažalost. No, kažem, tad sam upoznao tu posljednju Ameriku, tada je prošlo koliko, 13 godina, 13 godina, verovatno je sada tamo još gore. Ono što je mnogo gore od toga što se Evropa, koja je pre 30-40 godina bila jedan dosta ovako socijalno dobar milje, užasno približila Americi upravo u tom nečovečnom ekonomskom sistemu. Jednostavno, ne postoji više konkurencija. Ako je vama jedini pokretački mehanizam profit, nema ideologije, nema religije, nema morala, nema ničega, samo profit upravlja celim sistemom. Onda, onog trenutka kad nestane konkurencija koja vas ugrožava time što ipak je tada postojala neka kolika tolika demokratija, pa ako neko zaključi da je ono na istoku, onaj sistem bolji, pa može i da se promeni vlast, a onda ode profit, ode sve u đavola. Kada je nestao SSSR kao konkurencija, odjednom se pokazalo pravo lice tog liberalnog kapitalizma. Jednog užasno nečovečnog sistema, koji se svodi na to da postoji jedna mala grupa neizmerno bogatih ljudi, koji u nekom bolesnoj trci sa sve većim profitom, a već imaju toliko da to ne može više da utiče na kvalitet njihovog života, ali oni hoće još i još.
I u tome uništavaju sve druge. Tu ima raznih slojeva, ali svi ti slojevi, do onog najvišeg sloja ispod tih najbogatijih, to su sve robovi. Oni su neozvaničeni robovi. Takav sistem može da funkcioniše samo u jednom neograničenom sistemu. Jer ideja stalnog povećanja profita nema granicu. Znači, to se širi do beskonačnosti. Ova planeta je konačna. Konačna po svojoj veličini, konačna po svojim resursima, konačna na kraju krajeva i po broju ljudi. Znači, postoji granica preko koje odjednom dolazimo do tačke da taj profit više ne može da se povećava. I onda dolazi do kraha sistema. Ovo što se sada dešava nije kriza, to je krah. To je jednokratno. Nema vraćanja na staro. Ovo je kraj. Kako će on da se završi? Može i nestankom života na planeti da se završi. To sve zavisi koliko će neki, ipak koliko toliko pametni ljudi s nekim minimumom morala uspeti da kontrolišu stvari. Taj kraj je, koji je direktni naručilac te studije bio, a iza njega je stajala trilateralna komisija, znate o kome se radi. Oni su od, ja mislim da je to Bostonski univerzitet, neki američki univerzitet, naručio jednu studiju koju je radio jedan bračni par ekonomista, ne mogu sad im se setim imena. Studija je bila kompjuterska simulacija svetskog ekonomskog sistema sa mogućnošću predikcije budućnosti. Studija je, što je vrlo interesantno, javno objavljena. Čak je izašla i na srpskom, odnosno na hrvatskom jeziku, pod nazivom Granice rasta. Studija predviđa, zavisno od modela, naravno nikad se ne zna tačno kako će se šta kretati u budućnosti, ne zna se baš tačno ni koji su resursi ove planete, kako će se kretati mortalitet, natalitet i tako dalje. U tim granicama znanja procena je bila da taj trenutak od eksponencijalnog rasta do strmoglavog pada dolazi negdje između 2000. i 2010. godine. Moram da kažem, ljudi su zaslužili Nobelovu nagradu. Apsolutno tačno su predvidjeli kada će doći taj trenutak. Onda druga polovina knjige je 10 hipoteza kako može da se to spreči. Zaključak je, to ne može da se spreči. Pa šta može da se uradi? Može da se zaustavi rast silom. Znači silom da se zaustavi taj eksponencijalni rast na nekom nivou i da ipak lagano pada. Poslije ću vam reći uz koju cenu. Međutim, posle 50 do 100 godina ponovo dolazi do strmoglavog pada. Znači nema kraja. Ne postoji varijanta da se taj problem reši. Naravno, u okviru onoga što su oni razmatrali. Ljudi su uvek ograničeni ideologijom u kojoj žive. Oni nisu pretpostavili samo jednu moguću stvar, promjenu društvenog sistema. To nisu proverovali. Međutim, cena tog zaustavljanja strmoglavog pada je, između ostalog, i čuvena priča odatle potiče o zlatnoj milijardi. Znači da se stanovništvo do tog trenutka, znači do trenutka zaustavljanja eksponencijalnog rasta, znači do 2010. godine, da se stanovništvo smanji na 1 milijardu. Da su se trudili, žestoko su se trudili. Oni su predložili kako? Svetski rat ne dolazi u obzir jer dovodi do kraja, u najmanju ruku, civilizacije, ako ne i života na zemlji. Znači, mnogo lokalnih ratova. Koliko je lokalnih ratova bilo od tada do danas svake godine na ovoj planeti? Veštački izazvane epidemije. Koliko ih je bilo? Međutim, očigledno, radili su pošteno na tome, nije im uspelo. Nisu uspeli da smanje stanovništvo. Ne na 1 milijardu, nisu uopšte uspeli da ga smanje. Tu se pokazuje koliko su oni u stvari nemoćni u svojoj njihovoj takozvanoj moći. Oni su obezboženi ljudi. Ta cijela zapadna civilizacija je potpuno obezbožena. Oni se broje kao neki katolici, protestanti. Nema tamo vernika. Da li znate da u Francuskoj, koja je katolička zemlja,
ne postoji apsolutna većina, ali relativna većina njihovih fratara su Poljaci, a ne Francuzi. Oni ne mogu dovoljno ni sveštenika da nađu među svojim stanovištom. Toliko su obezboženi. O onim protestantskim zemljama neću ja pričam, jer zna se šta je protestantizam. To je neka, nazovi, religija koja kaže kad mi Bog da profit, to znači da je rekao da sam u pravu što to radi. To je gore nego katolicizam, mislim, dalje od Boga. Dakle, oni su potpuno obezboženi, samim tim nemaju ni morala i to znači imaju samo taj jedan pokretački motiv, to je ta gramzivost. A ta gramzivost ne može da dovede do dobroga, nikome, pa ni njima. U toj svojoj gramzivosti oni uopšte ne razmišljaju o tome da će uništiti planetu. Što znači, ne da ne misle na druge ljude, oni ne misle ni na svoje, ako i misle na decu, na unuke, ne misle sigurno. Jer taj trenutak je već vrlo blizu. To je stvari jedna civilizacija koja svoj nedostatak duhovnosti nadoknađuje tehnologijom. Ili je možda obrnuto, višak tehnologije im je ubio duhovnost. Jer bilo je tamo duhovnih ljudi, nekada davno. Ima ih i sada, ne mogu da kažem. Poznajem neke ljude sa zapada koji su vrlo duhovni. A nažalost, mnogo ih je malo i potpuno su nemoćni. Verujte, nemoćniji nego što smo mi ovdje. Nama objašnjavaju da još nismo baš došli do tog pravog sistema, pa nam je zato loše. Ne, zato nam još uvijek i nije toliko loše. Kad dostignemo Evropu, tu zapadnu Evropu, kad postanemo deo toga, bit će nam još gore nego sada. Mi još nismo stigli do dna. Dno dolazi sa pridruživanjem Evropskoj uniji. I to su mnogi shvatili, uglavnom svi shvate kad je već kasno. Ja ne znam, evo sad čujem pre neki dan kad je Hrvatska dobila to što trebalo dobiti, ne znam kako se zovu ti njihovi glupi papiri. Uglavnom sad treba da bude referendum u Hrvatskoj. Ja pretpostavljam da će biti falsifikovan, jer u Hrvatskoj je negde 30 i kusur % stanovništva za Evropsku uniju. Pre 5-6 godina bilo je 70-80. Znači, kako se približavaju, sve bolji ljudi shvataju gde idu u stvari i onda kažu, kukulele, neću, kasno je. Kasno je, sa ovog koloseka nema rikverca. Tako da, pretposljednjem broju pečata na naslovnoj strani kaže Danke Deutschland. Pridružujem se, Danke Deutschland. Hvala Merkelovoj što je rekla ne. Učinila nam je veliku uslugu. Kaže, Evropa nema alternativu. Prvo, reći da bilo šta nema alternativu, to je najveća glupost koju čovjek može da izgovori. Sve na ovom svetu ima alternativu. I život ima alternativu, smrt. Druga je stvar da nam se ta alternativa sviđa ili ne sviđa. Ali nešto nema alternativu, tako nešto ne postoji na svetu. Sve ima alternativu. Dakle, znači, Evropa, kako je oni zovu, a to nije Evropa, to je Evropska unija. Evropa nije Evropska unija, pa imate i zapadnoevropske zemlje, na primer Švajcarsku, na primer Norvešku, koje nisu članice Evropske unije i ne pada im na pamet i da budu. Alternativa postoji. Alternativa je ceo onaj ostali svet. Onaj bolji svet. Pa upravo to ću da kažem. Mi pripadamo tom drugom svetu. Mi svim svojim osobinama, pre svega svojim mentalitetom, svojim načinom razmišljanja, svojom moralnošću, koliko god vi videli oko sebe nemoralnih ljudi, verujte mi, to je jako malo i to je jako nizak nivo nemorala kakav je na zapadu. Svojom snalažljivošću, svojom visprenošću, svojom specifičnom inteligencijom zasnovanoj ne na naučenim stvarima, nego na snalaženju upravo u situacijama na koje nismo navikli. Brzo nalaženje novih rešenja. Pogledajte, u ovoj zemlji ništa ne funkcioniše u normalnim uslovima, ali u nenormalnim sve funkcioniše.
Probajte da kupite sada u nekoj pekari hleb. Nema šanse. Kad su padale bombe, mogli ste i 8 uveče da kupite hleb. Ovde sistem funkcioniše jedino ako je rat, ako je svetsko prvenstvo u nečemu, bilo kakvo vanredno stanje, tada mi dobijamo motivaciju. Mada im pokažemo da možemo. Ali kad je sve normalno, nema motiva, postajemo lenčugi. To je nešto što Zapad nema. Oni odlično funkcionišu dok sistem funkcioniše. Bez sistema ih nema. Zamislite bilo koju zapadnu zemlju da joj izbombarduju elektroenergetski sistem i da nema struje samo jedan dan. Ne znam da možete da zamislite posljedice toga, ja ne mogu da zamislim šta bi se sve desilo. Ali ja mislim da ništa ne bi funkcionisalo. Meni se desilo da sam bio u jednoj prodavnici u Parizu pre nekih 20 godina, možda i 15-ak, kad je izbio osigurač, nestalo struje. Dan je bio, vidi se, ali ne može da otvori kasu, ne može da uključi kasu. Ona ne ume da vrati kusur, ako ne otkuca na kasi brojku i koliko sam ja dao para. Ona ne ume da oduzme 2 broja. Oni su potpuno zatupljeni tehnologijom. Zamislite kad ona ne može ni kusur da vrati zato što nema struje, šta ostaje za neke mnogo sofisticiranije stvari kao što je gradski prevoz, kao što je vodovod i tako dalje. Mi smo izdržavali po 2-3 dana bez struje, dok ne počne da pada pritisak u vodovodu, sve je u redu. A i kad padne pritisak, pogledajte, Beograd je sam na podzemnim vodama. Ima preko puta meni, ja stanem tu na Voždovcu, odmah iznad autokomande, preko puta u dvorištu ima bunar. Tako da, snašli bi se mi bez vode. Odmah su se tu raspalili roštilji po dvorištima i tako dalje. Zamislite, na zapadu zapadite roštilj u dvorištu. Pa odmah dolaze vatrogasci. Misle da je požar. Otkud dim? Otkud dim u gradu? Šta hoću da kažem? Hoću da kažem da mi ne pripadamo zapadnoj kulturi, mi pripadamo istočnoj kulturi. Uvek smo pripadali i pre Vizantije, i za vreme Vizantije, i posle Vizantije. I jednostavno, mi ne možemo da postanemo ono što oni hoće od nas. Ono što su nam odmah posle 5. oktobra 2000. godine rekli, vi morate da promenite mentalitet. Pa ljudi koji su to idioti, šta oni znaju o medicini i o psihologiji. Pa mentalitet ne može da se promeni, to treba 1000 godina. To je nemoguće. Ne možemo mi da budemo drugačiji. Takvi smo. Možemo da nestanemo. A da se promenimo ne možemo. I upravo zato nam rade ovo što nam rade. Jer, pošto su oni toliko različiti od nas, oni ne mogu da nas shvate, ne mogu da nas razumeju, a to znači ne mogu da predvide naše ponašanje. U ovoj zemlji nikada nije mogla se predvidi šta će ovaj narod sutra da uradi. Kad smo mislili da smo mrtav narod, kao što danas mislimo, evo, narod glada, nema šta da jede, nezadovoljan, šta nam sve nije strefilo, ljudi mirni, naprave se neke demonstracije, izađe 50 ljudi, gotovo, ovaj narod je mrtav, kaže. Verujte mi, tamo negde, krajem 80. godina bilo je još mrtvije bio ovaj narod, još je bio punog stomaka, živeo u relativno visokom standardu, bilo mu je dobro. I odjednom neki čovek reče 3 magične reči, niko ne sme da vas bije. I odjednom narod polude, diže se. U redu, jeste u tome učestvovala državna infrastruktura, besplatni autobusi, sve je to veliko pomagalo. Ali ti ljudi su želeli da se bune, odjednom. Ne zato što im je neko rekao, jednostavno došao je trenutak. Kao što je bilo 804. godine, isto tako se desilo i te beše 87. godine. I možda će se desiti ove godine. Ili možda za 10, ili možda za 100 godina. To je problem Srbije. Zato je Srbija problem Zapadu. Zato što oni to ne mogu da predvide kad će to da se desi. I oni se to osjećaju nesigurnim. I plaše se nas ovako malih, jadnih, bednih, nikakvih. Pogledajte šta smo mi sve pristali. I oni nas i dalje gaze. Nije dosta. Ja ne mogu to da objasnim. Ja ne znam detalje. Ali očigledno nešto ima.
Nešto ima u nama čega se oni plaše. U svakom slučaju, nama put nije tamo. Nama je put na onu drugu stranu, na istok. Upoznao sam nešto malo tih istočnih naroda, upoznao sam mnogo arapskih naroda, pa i daleki istok. Nisam bio u Japanu, u Kini sam bio sam u Indiji. Verujte mi, recimo, da indijski način razmišljanja je dalji od našeg nego kineski, iako su Indijci naša rasa, a Kinezi su druga rasa. Još su dalje od nas. Ali verujte mi, i to je bliže nego način razmišljanja zapadnog čoveka. Ja sam imao dobrog prijatelja, Nemca, kad sam bio u Iraku, 2 godine smo živjeli tamo, zajedno radili, stanovali stan do stana, družili se intenzivno svaki dan. Mogu da kažem divan čovek, dobar čovek, pošten čovek, sve. Ali jednostavno postoji jedna tačka preko koje ja s njim nisam mogao da razgovaram. Jednostavno, on mene ne razume. On ne razume ono što se kaže šta je pesnik hteo da kaže. On je odlično znao engleski, ja sam ga pristojno znao, ali jednostavno tog trenutka kad dođe do neke crte, kao da ja govorim kineski. On jednostavno ne razume o čemu ja pričam. Ili razume potpuno pogrešno. Kažem, eto, čak i ti Indijci koji stvarno kao da su s druge planete, oni imaju potpuno neke... Ja se ponekad pitam da li je kod njih 2 i 2 4. Ili nije. Toliko im je različit logički sklop, način razmišljanja. I opet su nam bliži nego ta zapadna Evropa. Bar u onom... smo mi prvi za njih. Što je veliki kompliment koji nikad nisam čuo našoj industriji u ovoj zemlji. Nikad smo imali. Danas je više nema, potpuno ništa. Ničeg nema više. Neverovatno je za kratko vreme koliko je toga uništeno, a trebalo je 30, 40, 50 godina da se izgradi. Međutim, sve to može ponovo. Ono što ne može, kada se jednom izgubi, ne može da se vrati. Bar ne za kratko vreme, potrebni su vekovi. To je znanje. To je najveći genocid koji se vrši nad ovim narodom, to je prosvetni genocid. Uništava se školstvo. Svima su puna usta Bolonje, i za i protiv. Bolonja uopšte nije bitna u celoj priči. To je jedan loš sistem, ali on uopšte nije bitan. Glavno zlo dolazi u osnovnoj i srednjoj školi. Ja sam tu, gde je Bolonja. I sa tom Bolonjom bi ja mogao da napravim dobre inženjere. Mnogo lakše sa onim starim sistemom školstva koji smo imali. Ali moglo bi i sa ovim. Ali ono što dođe, to su deca koja su naučena da ne misle. Ne, nisu naučena da misle, nego su naučena da ne misle. Naučena su da biflaju na pamet. I da prihvataju tuđa mišljenja kao Božija saznanja. Jednostavno ne možete da ih naterate da razmišljaju. Nisu deca kriva, naravno. To su naša deca. Ali sistem nas dovodi do jednog potpunog neznanja. Jer, kako reče George Orwell, neznanje je moć. Teško je manipulisati obrazovanim narodom. Neobrazovanim mnogo lakše. Zato su američki najveći prijatelji uvek neki fundamentalistički režimi, a ne neki režimi gde je religija odvojena od države. Naprimer, Irak je bio jedna užasna, diktatorska, nedemokratska zemlja, strahovlada, zlo. A paralela tome kao demokratski deo arapskog sveta predstavljena je Saudijska Arabija, u kojoj princezu kamenuju do smrti zato što je, da izvinite, imala švalera. U kojoj žene ne smiju da voze auto, a ja sam živeo 2 godine u Bagdadu i svakog petka, to je neradni dan u islamu, svakog petka kafane su bile prepune bogatih Saudijaca sa Mercedesima 600 i Rolls Royce-evima ispred kafana, koji su dolazili da popiju flašu i po viskija, da padnu dole pijani i da ih onda one njihove sluge odnesu do auta i vrate kuće. Iz te demokratske Saudijske Arabije oni su dolazili u nedemokratski Irak da mogu da piju slobodno. O čemu se radi?
Mnogo je jeftinije platiti dvojicu, trojicu mula da propovedaju narodu da su Amerikanci njihovi prijatelji, nego potkupiti ceo narod nekom solidnom socijalom. Pa onda takvi fundamentalistički režimi najviše odgovaraju. Jer zatucani ljudi se najjakše manipulišu. Allah je rekao da treba budemo sa Amerikom. Tačka, nema razmišljanja. Pa onaj jačin to neće prihvatiti. To je problem. Ni Libijac. Jer njemu je Gaddafi dao sve. Taj zli diktator je napravio jedan pravi komunizam, ne socijalizam, nego baš komunizam, gde svako ima sve što hoće. Samo zahvaljujući tome što je živeo na jednoj bogatoj zemlji, koja i nije toliko mnogo bogata naftom, ali za njih 6 miliona prebogata. I mesto da te pare odu stranim kompanijama koji imaju koncesije, a dobar deo odvoji naravno i sebi, daleko od toga da sumnjam da je on odvojio dobar deo sebi. Zašto ne bi? I ja bi, pošteno rečeno. Ali je veliki deo dao tom narodu da uživa u tom bogatstvu, koje je njegovo, tog naroda. Zašto ga dati drugom? Da bi mi taj čuvao stolicu? Pa izvinite, to je krajnji nemoral. Da plaćam sa 6 miliona života tu stolicu, ona ne vredi toliko. Zaista ne vredi. Pa zato je završio tako kako je završio. I uglavnom svi oni koji su pre svega dali nešto svom narodu, a posebno ako su, ne daj Bože, opismeni, da čita i piše za tih nekoliko godina, zato je morao da ode. To izvuko je živ u glavu. Zato što je pristao da ode. Da nije pristao da ode, bilo bi opet nešto. Možda i ne bi. Možda i ne bi, jer postoji jedna stvar kako jedna zemlja može da se odbrani. Jedan način je da bude dovoljno velika, brojčana. Jedan moj prijatelj, koji je nekad bio visoko u vojnoj kontraobaveštajnoj službi, ne, u vojnoj obaveštajnoj službi, imao je svoju teoriju o 5 uslova da bi zemlja bila nezavisna. Prvi uslov je da ima dovoljno hrane da ishrani stanovništvo. Drugi uslov je da ima dovoljno vode. Treći je da ima pristojnu industriju, pre svega vojnu industriju. Četvrti, da ima dovoljno jaku armiju. Ta sva 4 uslova je zadovoljavala SFRJ. Falio je 5, da ima najmanje 80 miliona stanovnika. To je ta tačka, valjda, gde kvantitet prelazi u kvalitet. Tako da, te velike zemlje mislim da su ipak tvrdorak, neće lako s njima. Neće lako s Iranom. Zato i stalno pričaju o napadu, one napadaju. I drugi način kako može zemlja, iako je mala, da se odbrani i obezbedi, mora da ima oružje za odvraćanje. Ne mora to bude atomska bomba, ali najbolje atomska bomba. Dovoljno je da može da ih pecnete. Dovoljno je da možete da dobacite do njih. Ako nemate atomsku bombu, pa jedno institutu Torlak, onaj sam otpad virusa, bakterija, koje čega gurnete u tu bojevu glavu i prospekt. Da vidim šta će. Znači, ne mora atomska bomba, ali bitno je da možete da dobacite do njih. Zato, pošto smo mi ovde uvijek imali 5. kolonu, u ovoj zemlji bila su 2 kratka perioda kada smo mi imali autohotnu vlast. To je bio period vlasti knjaza Miloša i period vlasti Miloševića. I vrlo su kratko trajala. U svim drugim smo imali manje ili više ili marionetsku vlast ili kao što sad imamo okupacionu. Ali i u tim kratkim trenucima kad smo imali svoju vlast uvijek je bilo vrlo jake 5. kolone, pre svega organizovane od strane britanskih obaveštajnih službi. Oni vrštaju ovom zemljom kako hoće. Znam iz ličnog iskustva. Dakle, radilo se ozbiljno na tome da ova zemlja nikada nema oružje za odvraćanje. Aleksandar Ranković
je smenjen zbog nekoliko razloga, među koje jedino ne spada nikakvo prisluškivanje. Naravno da je Titov kabinet bio ozvučen, naravno da su svi kabineti političara ozvučeni, jer se ti razgovori snimaju, ako ništa drugo, zbog arhive. To je nešto potpuno legalno i to se u cijelom svetu radi. To se podrazumeva. Ranković je smenjen prije svega. Prvi razlog je zato što je otkrio kompletnu obaveštajnu mrežu zapadnih službi u Jugoslaviji. Na vrhu te mreže bili su dva vrhunska političara toga vremena, Kardelj i Bakarić. Ovo vam pričam iz prve ruke, pričao mi je prijatelj koji je bio u tim službama u to vreme, znači priča nije sa ulice. Znači, on je skupio sve informacije i donao dosije. Tito je kao realni političar sazvao rukovodioce svih republika i saslušao mišljenje. I priklonio se jačoj strani. Hrvati su naravno podržali svog Bakarića, Slovenci su podržali Kardelja, a srpski ološ je samo razmišljao kako 4 Rankovićeve funkcije da podeli među sobom. I to je prevagnulo. Ne to što je Tito mrzeo Srbe, a voleo Hrvate, bolela ga briga i za jedne i za druge. On je gledao da ima vlast. To je jedan razlog. Drugi razlog, verovatno ne znate, osnivač instituta Boris Kidriš u Vinči, nuklearnog instituta, je Aleksandar Ranković. U vreme posle Brionskog plenuma, sve Rankovićeve slike, sve slike naših rukovodilaca gde je bio Ranković prisutan, njegova glava je sečena i stavljena crna pozadina. Nigde ga nije bilo. Jedino gde je još uvijek bio, bar kad sam ja zadnji put bio u Vinči, a to je bilo negde početkom 80-ih ili sredinom 80-ih godina, njegova bista je stajala u auli. Jer on je osnivač tog instituta i oni su smatrali da, bez obzira na politiku, to ne treba da se ukloni. Sad čujem skoro, sad je više nema uklonjeno. Znači, onaj Titov komunistički režim je imao neki minimum demokratije koji čak ni taj minimum ovaj režim nema. Znači, ovako, ta haranga je počela negdje još početkom, krajem čak 50. godina. Izvesni Ivo Supek, filozof iz Zagreba, je napisao jedan pamflet o atomskom mačku Marku, koji sanja atomsku bombu i vodi svoju zemlju u propast. Samo da podsjetim, mačak se obično zove Marko, to je tačno, ali Marko je bilo Rankovićevo partijsko, tajno ime za vreme rata. Jasno je bilo na koga je mislio. To je drugi razlog zašto je uklonjen, jer ova zemlja nikad nije bila nezavisna. U to vreme kad smo mi kao bili lider nesvrstanih i tako dalje, nama je to dozvoljeno da budemo, ali pod određenim uslovima. Tito je, moram da kažem, maestralno odigrao tu ulogu u tim uslovima koje su mu date. On je na kraju krajeva, koliko god se mi Srbi bunili, da je on bio srbomrzac, možda i bio, da nas je upropastio da ovo što imamo na Kosovu je gro njegova greška. Jeste, ali na kraju krajeva 30-40 godina smo jako lepo živali, što u nekim drugim uslovima ne bi mogli. To je plaćeno na onoj strani gde je moralo se plati i on je platio. Verovatno da su mu tražili da da Sloveniju Austrijancima, on bi dao. Ali pošto su oni znali da će Slovenci sami da odu tamo, onda to nisu tražili. Što bi tražili? Oni su uvijek bili bečki kočijaši i ostali. Čast izuzecima. Imamo izuzetaka ovde među nama. Imamo jednu poluslovenku koja je jedna od najvećih srpskih patriota. A možda ne treba biti grupa na Slovencima zbog toga. A ona je Srpkinja. I njen otac je bio Srbin. Iako je genetski bio Slovenac. Znate na koga mislim. No, naravno. Znači,
Posle toga, ja sam imao 3 pokušaja da u ovoj zemlji napravim oružje za odvraćanje. Znači, projektil dugog dometa. Prvi pokušaj, 80. i neke godine, 83. 4. godine, u stvari to je inicirao Sarajevski Energoinvest. To je bio projekt rakete dometa 400 km nominalno, u stvari nezvanično, nikad to zvanično nije rečeno, ali među nama se znalo da nam treba da ima 800 do 1000 km dometa. Trebalo je da nosi i nuklearnu bojevu glavu. Energoinvest je imao mogućnosti da do toga dođe. Ne da sam napravi, ali da trampi nuklearno gorivo, jer su oni bili vrlo jaki u tom nuklearnom lobiju, u onoj procesnom delu opreme za izdvajanje plutonijuma, tako da su oni tvrdili da mogu. Projekt je započet kao privatna inicijativa Energoinvesta, predložen je Vojnom savetu, na Vojnom savetu je odbijen. Sa obrazloženjem, mi smo za mir, nama ne treba ofanzivno oružje. To nije ofanzivno oružje, to je defanzivno oružje, jer napad je jedina odbrana, naročito kad se radi o slabijem protiv jačeg. Ne možete da se odbranite jačeg drugčije nego da mu pretite. On vas neće napasti jedino ako mu se ne isplati da vas napadne. A te priče o jakoj protivvazdušnoj odbrani, verujte mi, to je glupost. Jeste, imate 20 sistema S-300 i u njegovom naletu od prvih 500 aviona vi oborite 300. Preostalih 200 će da pusti 5 atomskih bombi i nema vas više. Samo strah može da ga spreči. On uvek ima premoć jer je jači, veći. Predsjednik poslovodnog odbora kompanije Energoinvest, izvesni Vasa Vluhajić. Da pitam šta je bilo, ništa, kaže, profo, ništa, oni su nas odbili, a nemoj da brineš, projekt ide dalje, to će sad finansirati naši arapski prijatelji. Dođi za 3-4 dana da se dogovorimo kako ćemo dalje. Dođe ja kroz 3-4 dana, već me tamo poznaju, često sam ulazio, ne daje mi ličnu kartu dole, ništa, prolazim pored one prijavnice, krećem u stepenice, gde si krenuo? Kaže, niko je Vasa Vluhajića. Nemamo, kaže, mi ovde takvog. Čovjek je u toku 3 dana otišao u penziju. Odjedno. To je bio jedan pokušaj. Drugi pokušaj je bio 1992. godine kada sam na svoj zahtev primljen kod predsjednika Republike i pokušao da ispričam ovu priču. Sastanak se završio s time da je zamolio Gorana Milinovića da mi da 2 pakle agio i da me isprati. Uopšte nije shvatio ozbiljno celu priču. Milošević ništa nije znao o vojnim pitanjima. A nažalost u vojsci je ne da nije imao podrške, nego imao toliko neprijatelja da nije imao koga ni da pita. On je nasledio jednu potpuno trulu državu, u kojoj su sve službe bile pune stranih špijuna. I dobro smo i toliko izdržali koliko smo izdržali. Pri tome nije imao osnovne diktatorske osobine, a nama je u tom trenutku trebao diktator, a ne neko ko će da se igra demokratijom. I tako je sve otišlo u vraka. A treći pokušaj je bio 94. 95. godine, kada je cela grupa u kojoj radim na fakultetu otišla kod tadašnjeg načelnika generalštaba na njegov poziv, Perišića, koji je od nas tražio nešto čime bi mogli da gađamo Zagreb. Znači 400-500 km dometa, mi smo rekli može. Smijete se, ali verujte, ovo što pričam je sve istina. Za ovo čak mogu i da odgovaram, ovo posljednje što vam pričam, jer to je vojna tajna. To je razgovor koji je u 10 očiju. Ali pošto je neko drugi već tu tajnu objavio na internetu, ja osjećam moralno pravo da je pričam svakome. I to neko iz generalštaba, možda i sam Perišić, ne tvrdi, ne znam. Imali smo ideju kako to može da se uradi, oni su lepo napisali smo jedan laborat, on je taj laborat poslao u Vojno-tehnički institut na ekspertizu, oni su rekli da je to nemoguće.
ta raketa ne mogla samu sebe da digne, vrlo stručno su to obrazložili, a između ostalog ta raketa, pošto je na tečno gorivo, koristi kao oksidator azotu kiselinu, za koje je poznato da se u Srbiji ne proizvodi. Zemlja, nema zemlje koja ima bilo kakvu hemijsku industriju da ne proizvodi azotnu kiselinu. To je onaj bazni proizvod hemijske industrije. Znači, 3 mesta je bilo u Srbiji gde se proizvodila azotna kiselina, ali kad hoćeš da kažeš da nešto ne može, onda ne može. Međutim, ništa, na to nije bilo neke reakcije. Nastavlja se projekt, radi se na projektu, ali odjednom nama bivaju vrata svih vojnih institucija zatvorena, na koje smo ranije ladno ulazili, sad ne možemo. Sa preporukom od načelnika generalštaba ne možemo da uđemo. Privatno smo ranije mogli. Mi smo uspeli da nabavimo te motore od nekih starih raketa, to je bila ideja da se upotrebe stare rakete, da se iskombinuju i tako dalje, se nešto skrpi. Što nije, Bog zna šta on može da radi. Uspeli smo to da nabavimo, ali onda je otprilike došlo, projekt se obustavio. Onda smo mi malo povređenog ega rekli, pa dokazat ćemo da može. I onda smo to ponudili pukovniku Gaddafi. I taj projekt je išao jedno 3-4 godine, dok nisu tamo došli Amerikanci i zaustavili sve vojne projekte. Falilo je mesec dana da tu raketu lansiramo i da Gaddafi nije popustio pod ultimatumom, možda bi danas bio živ. Jer bi imao čime da je imao odbrati. Ovako je mogao da preti praznim rečima. Tako se to završava, jer uvek neko ne da. Ali zemlja koja nema mogućnost odmazde. Mislim, to je poznato u vojnoj teoriji, nisam to ja izmislio. Jednostavno to se u našem slučaju preskače. U ostalom više nemamo doktrinu. Naš jedini neprijatelj je svetski terorizam. Mi nemamo neprijatelja u okruženju. Imamo li nekog prijatelja? Hrvatska, Mađarska, Rumunija, Bugarska, Kosovo, Albanija, ajde, Makedonija je prijateljska zemlja, sumnjam da će da ratuje protiv nas, i Rumunija je prijateljska zemlja, ali u svakom ratu je bila protiv nas. Nikad nisu pucali na nas i na to im svaka čast. To je retkost. Bugari jesu. Bugari jesu. Pa ko će koga nego svog svog? Pa govorimo isti jezik, isti smo narod, zato smo se ubijali, a sa Rumunima ne govorimo pa nismo. Bugari su nam bliži nego Hrvati, da se mi ne lažemo. Ako ne znaš na koga ćeš udari na Bugari, neće poveći. i Bugari nam šuti. Ne, mi smo tu smo uvek mi zavađeni sa strane i to je englesko maslo. Neprijateljstvo između Bugarske i Srbije je englesko maslo. To su priče o San Stefanskom i beše Bukureštanskom miru, gde je ona istočna Srbija ili zapadna Bugarska, da li je prvo data Srbiji pa Bugarskoj ili obrnuto, to nije bitno, ali napravili su jabuku razdora da ima oko čega da se svađamo. Isto je priča o Makedoniji. To je sve namerno napravljeno, ne daj Bože da je napravljena Balkanska federacija, to bi već bilo blizu 80 miliona i s tim bi se teško borili. Vi ste bivša Jugoslavija 23, Rumunija isto toliko, to je već 40 i kusur, Bugarska 10-50, Grčka, opa. To bi mogla da bude već regionalna sila, a to nikad neće dozvoliti. To je pokušao Milošević tamo nekih ranih 90. godina, bio iniciran jedan sastanak na tu temu i to, zamisli čuda, u Tirani. I svi su pristali da dođu. To je bio neki inicijativni sastanak da se popriča o mogućnostima, čisto kao neka daleka budućnost. U toku tih mesec dana koliko je bilo od zakazivanja do sastanka, onaj Kristofer, onaj rošavi američki državni sekretar, mnogo ružan čovjek, pa još rošav onako, ko nakaza. On je obišao sve ove zemlje, Rumuniju, Bugarsku, Albaniju, Makedoniju, nije još bila Makedonija, Grčku, sve. Odjednom niko nije otkazao sastanaka, nikad ga nije bilo. Tito i Dimitrov su razgovarali o ovoj Balkanskoj federaciji i Dimitrov je posle toga iznenada umro od srca. A Tito nije hteo da putuje u Moskvu, pa nije umro od srca.
Tako da to niko nam neće dati, ni ovi ni oni. Međutim, naravno, ovaki mali nemamo šanse. Moramo da se pridružimo nekom jačem, jasno je. Ali taj neko sigurno nije neprijatelj. Sigurno nije onaj ko hoće da nam promeni mentalitet, znači da promeni nas, da više ne budemo ono što jeste. Pa ljudi, 400 godina Turci nisu pokušali da nas promeni. Za 400 godina bi nas već promenili. Što reče penzionisani beogradski muftija Hamdija, pogledajte, kaže, mapu Balkana. Pa pogledajte mapu Osmanske imperije, pa onda preklopite tu mapu sa teritorijom Balkana na kojoj je opstalo pravoslavlje. Interesantno, podudara se. Znači, ako treba da biramo u Evropsku uniju ili u Osmansku uniju, bolje u Osmansku uniju. Tu možemo i da preživimo, kod ovih nećemo preživeti. Ali imamo, pravi izbor je ipak ići sa našom braćom. Ne zato što su oni, eto, nama bliski, pa nas vole. Mnogo su oni različiti od nas, po mnogo čemu. Oni su ipak živeli dugo na severu, jako smo istog porekla i drugčiji su od nas. Ali su nam najbliži. S druge strane, oni su jedina sila koja pripada tom našem delu sveta. I treće, najvažnije, ljubavi u međunarodnim odnosima nema, ali ima interesa. Koliko Zapad ovde ima interesa, toliko i oni imaju. Znači, postoji interes. Naše je da prihvatimo za saveznika, ili ako hoćete, izrazite se dosmanlijskim rečnikom, pa da budemo ruska gubernija. Pa opet je bolje. On to sad ne sme da kaže, jer oni uvek zloupotrebe to. A ja na Tominom mestu bi to stalno ponavljao. Pa gubernija. Gubernija to znači u najmanju ruku neka autonomija, kolonija, to je ruska. To smeta. A inače, mislim, ne možemo sami, moramo da se priklonimo nekom jakom. A onda biraj onoga kod koje ćeš najmanje štete imati. U redu. Naravno, to ćemo morati da platimo na neki način. Ali bolje bilo čim da platimo, nego da platimo svojom ličnošću, svojim mentalitetom, svojim ja. Nemamo to pravo, niko nam nije dao to pravo, naši unuci nam nisu dali to pravo, da prodamo njihovu budućnost. Nemamo to pravo. Nerođeni unuci, o njima pričam. Pravunuci, nisu nam dali to pravo. Ja to svakoj generaciji mojih studenta ispričam jednu kratku pričicu. Moj otac je umro kad sam imao 21 godinu. Bio student početnik, što se kaže, i ostavio sa 43 godine radnog staža, ostavio ušteđevinu od $1.300. Meni, mojim 2 sestrama i majci. I ostavio mi je bogatstvo. Ostavio mi je državu. Ja ću svom sinu ostaviti kuću, stan, poslovni prostor. I neću mu ostaviti ništa, jer ga ostavljam bez države. Sve ono što su generacije i generacije pre ove moje pravile, upravo ova moja generacija, ne snosim ni ovoliko odgovornosti, osim što je to moja generacija koja je sve uništila. Sve. Dakle, meni moj otac nije ostavio ništa, a pošto sam imao državu, ja sam u toj državi mogao da stvorim sve sam. Moj sin neće imati državu i u toj državi, po znacima navoda, moći će samo da sprčka sve to što mu ja ostavim i da bude golje. I onda sam, sledeće što ide, što ja govorim svojim studentima, što je krivično delo, jer uvodim politiku na univerzitet, što je zabranjeno, znači za svoju budućnost morate sami da se izborite. Ako treba, i oružje. To je biti dosta krivično delo, već sam imao jednu krivičnu prijavu sa poziv na oružani ustanak. Mišo zna detalje. Svaki svoga ubiti subot. I Nenad je imao problema, ja išao je 5 puta i su ga zvali na službeni razgovor zbog toga. Ali tako je. Tako je. Moje da mlade generacije obavestim šta ih čeka. Najgore je živjeti u neznanju i naivno verovati da će neko drugi da reši naše probleme. Ja sam imao pravo to da verujem. Jer moja država je moje probleme rešavala. Trebalo je da bude, kako se kaže, dobar đak,
da budem vredan i učim, završim fakultet, onda će država da mi da posao, da će mi stan, da će mi, sve će mi dati. A sada, možeš da završiš ne znam šta, da doktoriraš, da budeš akademik, ako nemaš svog političara, nećeš dobiti ni najbedniji posao, a ne karijeru. Nisam bio ni član Saveza komunista, ni ništa i mogao sam da postanem profesor. Lažu oni koji kažu da je bio uslov za bilo kakav rukovodeći položaj da se bude član Saveza komunista. To je bio poželjno, ali nije bio uslov. Moj brat od tetke, inače, on je na suprotnoj strani, on bio neki funkcioner demokratske stranke, on je stariji od mene 19 godina već, da, u penziji. Nije bitno. On nikad nije bio član Saveza komunista, bio je direktor opšteg sektora Hempra, to je u to vreme bio gigant spoljne trgovine. Znači moglo je, nije tačno da nije. Moglo se sve. Mogla i Slava da se slavi. Naravno da... Naravno. Mogao je i pukovnik Jugoslovenske narodne armije svoga sina javno da krsti u crkvi i da ga niko ne izbaci iz vojske. To je bio moj otac. I ja odem u crkvu da uzmem onu krštenicu kad me kuma zvala da je budem kum. Kaže, ovo je neka greška da ispravimo, kaže, otac pukovnik je na... Nije greška. Kako pa to je ne... kaže, popo. Mlađi si od mene 30 godina, ne pričaj o vremenu koje ne poznaješ. Nije tačno da nije moglo. Moglo je. Bilo je teže. Mnogo je lakše bilo, jel, potpisati tamo neku molbu i... Ali nije tačno da nije moglo. Na kraju krajeva profesor Grujić, on je bio čak predsjednik saveta Mašinskog fakulteta. Više ga zna, verovatno, sa demonstracija. On je malo ovako skrenut, ali jedan izuzetno moralan čovjek, izuzetno inteligentan, svetski stručnjak i tako dalje. On nikad nije bio član Saveza komunista, bio je predsjednik saveta Mašinskog